Slavan Slobodan Jakovljević, koji nažalost zbog ozljede neće nastupiti u prvoj utakmici s ekipom u Rartu, a u Armeniji. Slobodno, ono što su dobre vijesti, to je da oporavak teče brže nego što je očekivano. Jeste, kao što govoriš, nažalost, stvarno mi je krivo, desila se povreda bukvalno zadnji dan priprema Sveto Martinu, ali dobro, šta je tu je. Mislim da će me moje kolege dostojno zameniti, čak šta više. Povreda teče svojim tokom, mislim, krenuo sam polako da trčim i evo, kažem, svakim danom je to sve bolje i bolje. Ekipa FC u Rartu, prvak Armenije, protivnik je u prvom kolu kvalifikacija za Ligu prvaka. Imaš ti osobno neke informacije kada je u pitanju taj protivnik? Imam lične informacije od prijatelja koji igraju gore, čak i naš Hercegovac Luka Juričić, jel, koji je gore, pa nam je on dao neke informacije. Imam prijatelja koji igra tamo isto, koji mi je rekao nešto interno da, pa evo sad vidjet ćemo, ne smijem ništa govoriti unapred. Oni su prvaci svoje zemlje, čak isto kao i mi osvojili duplu krunu, ne treba nikog podcijeniti, ali mislim da je dobra stvar što prvu utakmicu igramo gore, da vidimo na čemu smo. Rekli smo da teče oporavak brže nego što je očekivano, možemo li računati uzvratu na Slobodana Jakovljevića? Pa evo, ja ću se potruditi što je do mene, da se oporavim što brže i ako Bog da, evo, do uzvrata da budem spreman.